I dobar dan, dobrodošli u novu epizodu. Danas ćemo gledati smiješne scene iz prvog serijala Zmajeve kugle. Ajmo u video. Ličiš mi na kržljivog slabića? Pa naravno, zato što sam žensko. Ti si žensko? Ti si žensko? Pa što si glupo, nisi video devojčicu? Nisam, kao. Gle sada. Što si to smislio? Žensko, valjda zato nema ni rep. Se mi ti to savladala čudovište? Ma nije to čudovište. To je auto. Auto. Pa to su deke. Ti si imala dve deke. Uglavnom da ovo je srpskom. I meni je smiješno, a pokušat ćemo se ne smijeti. Ma to nisu deke, nego zmajeve kugle. Kao nije njegov deda, nego je kao zmajeva kugla, ali njegov deda je imao zmajevu kuglu sa 4 zvijezde. Ako zna, a to ko zna, zna. Ajde da se nagodim, ajde da me opipaš, ali samo malo. Kao da je meni stalo da pipkam tvoj prljavi tur. Nije prljav, to si nepristojan. Šta, molim, kako si krenula? O, baš ti dosadan, idem da piškim kad već moram da ti objašnjavam. A, tako znači? Baš je smešno, ako će da piškiš, to te ne uradi ovde. Što će na piški? Jadna ja, upiškila sam se u gaći od straha. Tako ti treba. Zar ćeš da spavaš na otvorenom? A, ovdje unutra svetlo je kao po danu. Baš je zapanjen. Da, on nikad nije u životu to sve vidio, pa mu je čudno sad ovo jako. Na takvom mjestu. Halo? O, Josefina. Ah, Brino. Centimetar, 8 mm, 6, još malko. Kako je zezno. Šta ti je to kupanje? Neverovatno, ti uopšte ne znaš šta je kupanje. Fuj, baš si prljav. Pomislila sam da je samo tebi izrastao rep. Ali pokojni dekica nije imao rep. Eto vidiš, sam si rekao, obično muškarce nemaju rep, zar ne? Dekica je bio pomalo čudan. Ma ti si čudak. Šta ćeš ti tu? Ti si mene prala, pa ću sada ja tebe. Ti si mene prala, sad ću ja tebe prala. Neki neobično. Vi imate gruzi ovde napred. Budala. To su moje grudi, grudi. Grudi? Grudi? Njih gore bebe najviše vole. Naravno, dopade se i muškarcima. Meni se tvoja stražnjica ne sviđa. To nije stražnjica. Kakve me srpske znake. Kogod bude mokrio na javnom mestu, bit će bičevan. A kogod pusti vetar, bit će raščerečen. Razumeš? Prdlo je. Priznaj da jesi. Pustio si vetar. Ne, nišem ja čašno reći. Tvoj hleb je sam šupi. Pustio sam vetar! A supa mi je gorka. Pa to je kafa. Probirljiv si ti mnogo, sigurno si zato i ostao tako mali. Supa mi gorka. Koši ti dođe, vola? A kakve rite, mora da si sa sela. Ulovio sam stonogu jednog vuka, hajde da ih ispečem. Ulovio sam stonogu jednog vuka. Dekina butina je bila tako mekana, to mi je bio najdraži jastuk. Da nisi namerio moju butinu dok koristiš za svoj jastuk. Butinu? Guzicu. Baš čudno. Jo. Baš čudno. Fuj. I ja sam kornjača. Ma da. Da, kornjača. Ma da. To sam znala na prvi pogled. Neki divljači bi razbili staklo na prozoru, ali mi ćemo se poslužiti mozgom. Šta mu je odjednom? Šta vam je, što ste sad zaključali? Šta? Ali vrata su bila otvorena. Šta se sad zaključalo? Ako je moje gaće, naljuti će se. Daj da vidim. Moje gaće? Tako nešto nikad ne bih poželjela. A ne, vrat će rekao da samo dobro deca mogu da lete na oblaku, zar se ne sjećaš? Kako te nije sramota? Dobra deca. Ja sam uvijek čista i poštena, da znaš. Aj, jo! Gledaj! Zašto? Da nije zato što sam ovako lepa.
E, baš zbog toga. Ti si djevojčica, zar ne? To šta ti bi odjednom? Da se nisi usudio. I ti si djevojčica, zar ne? E, babu. I ti si djevojčica, zar ne? O, ne radi mi to. Hej, Goku, ozbilji se malo, nije sad trenutak da pipaš sav ženski svet. Kako ste? Ja se zovem Bulma, imam 16 godina. A 16 godina znači starije od mene, ali kako je zgodna. Sve to mlađi devojčurek ima... Joj. Te ulog. Dvojka, piški na otvorenom, otkud to? Piški na otvorenom? Jao. Ona ima ono! Ti si devojka koju sam jučer video! Kako to znaš, da me nisi udario između nogu? Priznaj poraz, ili ću te zamočiti u vrelu supu i smazati. Sad, odma. Jao, što je vruće, jao, jao! Suđeš to da radiš? Pa nisam ništa uradio. Jao. Običan slabić. Čini mi se da si zapravo vrlo slabašan. Kako se usuđuješ? Svi kažu da sam ja najjači na svetu. Sam izgleda opasno. Tri cigle golim rukama. Ajde ako smeš. Ja ću ih hoćeš razbiti to jednim prstom. Gledaj! Ne, ne volim da putem pelerona. Eto to, to je on. To je on. Baš je vrućina. Mislim da ću noćas da spavam bez pidžame. Spavit ću bez pidžame. Možda to je nije loša ideja da malo putujem nakon toliko vremena. Ti si muško, dobro. Naravno da sam muško, to se na prvi pogled vidi. Cenzura. Sad gaćice. Baš si optimista, stvarno misliš da ću ti ih dati? Onda ide na tu strašnu planinu. Ali žao mi je što sam se odrekao gaćica. Pi. Jo. Sad će BOOM! Čekaj da ja probam. Jo, nemoj to više da radiš kao moj. Teško se ne smije, stari moj. Baš imaš starinski ukus. Nemoj da mi zapovedaš više, jasno? Mogu da se premetnem u gaćice umjesto u motor. Da ih nemaš na sebi jer si ih pokvasila. Ajde, Bulma, ne stidi se. Ajde. Meni ne trebaju, ne trebaju mi gaćice. Nešli prasetinu? Ja ne nosim gaćice. Ne volim. Gde je rupica za virenje? Ne, ne nemaš prasetinu. Jeli? Dobro, samo nemoj da viriš. Neću. Neću ja da virim. Ja ću malo i da pipnem. Zašto se tebi sviđaju devojke? Ti si još mali, nemaš pojma. Jesi li znao da devojčice imaju drugačije telo od nas? O čemu to pričate? Kakve su to izbočine? Kakve su to izbočine? Šta je to? Vidio sam, sve sam vidio, ja sam gladan. Sve sam vidio. Ti se gladan čim zineš, ode moja hrana za godinu dana. Voliš me? Ne lažeš me? Zaista, pogledaj kako sam ozbiljan. Zubi su ti poispadali. Jamača sam, beri se. Devojčice, zar ne? Jao, šta ti to uradio? Znaš ono devojčice koje sam bio prošli put? Neću tražiti previše, ali mogu li malo da joj pipnem grudi? Ne pričajte gluposti, gospodare. Šta govoriš? Samo da je pipnem malo. Pa u redu je ako samo pipne Bulmine grudi. Na ti, ti imaš puno razumevanja. Pa... Ovaj starac hoće da pipne tvoje grudi. Molim? Zašto bih mu dozvolila tako nešto? Zar nisam zgodan? Da. Oru, da. Hej, nečeče, možeš li da me poguraš? O, zaboga. Još. Hej,
još malo porasteš, dođi te zatražiš moju ruku. Šta ćeš mi dati? Ma daj, znaš. Ne znam, ali doći ću da uzmem šta god to bilo. Šta god to bilo. A dobro, mislim da bi mogli ovdje stati, pošto nekako je onako smiješno, ali nije smiješno, meni je smiješno, ali ja sam to već gledao, tako da imam tu taj, pa razumijete ono, i ne znam koliko je vama to zanimljivo, ako želite još stavite like, share i subscribe, a mi se vidimo u sljedećoj epizodi. Pozdrav!